Jeli, gospodine, večeras si okupio ovde, bre, gomilu poznatih. Šta se dešava ovo, reci mi? Pa, gomilu. Nije gomila, to su moji najdraži saradnici, prijatelji, kolege, moji dragi ljudi, evo, snimamo novi spot za novu pesmu. Novi spot, nova pesma. Dakle, rešio si onako da kažemo da sad zabiberiš čorbu, pa sledeće godine da proslaviš i 20 godina od Zvezdi Granda, jel tako, onih prvih, pa da sve onako usputno sve... Sve to povezano. Sve povezano, jel da? Mislim, imam jako lepu pesmu, dobru pesmu, gde se vide neke i čuju i... Imaće gledalci prilike i da vide stvarno neke prave vrednosti, i detinjstvo srećno, i ljubav, iskrene ljubavi, i tu neku dečju igru, i taj neki bojemski život, i sve ono što smo mi kao deca proživljavali. To smo sve stavili u pesmi. To sve u ovoj pesmi, jel tako? Sve u jednoj pesmi, da. Jel da? Da. I čekaj, odakle ta ideja i uopšte zašto si sad udaraš na emociju, hoću da kažem, na neki način? Moram da priznam da mi je, mislim, ne da priznam, nego da ponosno to mogu da kažem, da mi je mnogo pomogao naš poznati glumac Nenad Heraković. Aha. Inače smo dobri prijatelji i drugari, i on je preuzeo to na sebe sve, i stvarno mislim da smo napravili jedan mali film koji prati jednu divnu melodiju i divan tekst. Čekaj, znači gole cice, skupa kola... Nema gole cica, nema skupi kola. Znači, kažem, malo smo pobegli ono sa strane. Ne kažem da je to dobro, aha, ne kažem da to mora tako, ali mi smo tako želeli i napravili nešto malo drugačije. Da. E sada, da li će to publika prihvatiti ili ne, to je na njima, ali mislim da je pesma stvarno kvalitetna i Miloš Radovanović je radio melodiju, aranžman je radio, divan jedan čovjek, zove se Pagi, koji je buduća velika nada tih dobrih aranžmana. Vanja Miljković je pisala tekst, znači napravili smo dve godine ova pesma kod mene i onda nikako da se pohvatamo i mislim da smo na kraju napravili pravi potez i sastavili sve to jedno malo remek delo. Kako znaš kad je pravo vreme za pesmu? Evo recimo ti si sad rekao dve godine. Ja ne znam kad je pravo vreme za pesmu, ali eto, tako se namestilo i onda to smatramo da je to pravo. Jeste, 20 godina od prvih Zvezdi Granda, dakle sledeće godine obeležavate. Šta si, jesi mislio o tome? Šta ćete, kako ćete, bilo je neke priče? Ja sam mnogo mislio o tome. Dobro. Ne malo, nego mnogo. Ali vidim da naši bivši čelnici i neko ko je tu vodio računa o nama, da se nešto ne izjašnjavaju što se toga tiče i ja to ne mogu sam. Mislim, ja bih volao da obeležimo tu 20-godišnicu i kad bi se ja pitao, a dosta iz moje grupe bi se složili sa mnom i želeli bi to, da napravimo ponovo jednu zajedničku turneju i da nazovemo 20 godina s vama prva postava Zvezde Granda. Mislim da bi napravili bum i ponovo da to bude od Amerike do Australije, kao što je bilo 2004. godine. Pa da ponovo zapevamo Bebo moja drugarice. Pa mislim, mi smo tada bili deca i mi smo pevali... 90% naših nastupa je bilo sa tuđim pesmama. Da, da, da. Mi sada imamo po stotinu svojih pesama. Možda neko nema 100, ali imamo sigurno da održimo jedan kvalitetan, dobar koncert sa našim pesmama. Svako ima neki hit i mislim da bi to bio pun pogodak. Samo treba da dođe ta ideja do prave osobe. Jeste. Jeli, kako komentarišeš to, eto, baš ste mi sa Banetom pričao o tome, što su se većina se iz te vaše prve postave, da kažemo, razvela. Da, da, ja jedini u braku ostao. Jedino ti u braku i Steva, čini mi se, da, i da. Zna, ja to ne volim nikom, ne želim nikom da se to desi, mislim, brak je brak, brak i papir i to ništa ne znači, ali deca su najvažnije tu, uvek trebamo da mislimo na tu decu, jer da deca rastu bez jednog roditelja, mislim, to je sve, to se kao nadomesti otac, ono, tri dana nedeljno, pa majka, to je meni bez veze, tako da, pa možda sam imao sreće da sam... Da, ali slušaj ti kažem, svi ste bili zavodnici. To ne znači da ću da se razvedem i ja možda nekako. Možda za 20 godina. Ti si, što ti kažem, ti si nekako... Ja sam se prvi oženio, prvi sam se oženio. Prvi si se oženio, jeste, i ti držiš nekako do porodice, čini mi se do toga, ali sad što te žene vole, mislim, sad da radimo... Žene me vole i tako me zovu. I tako da zovu. Vole, vole. Da. Pa malo se našao na svoj račun. Bravo, care moj. Ali, pa brak je, kažem vam, sad, bilo bi preterano kad bi ja sad rekao da je to nešto sveto, sveto... Mislim, ima tu svega uspona padova, ali poenta priča je ostati u braku i zbog supruge i zbog dece i da to bude
kompromisi su tu uvek. I moramo da pravimo kompromis. To je najvažnije u životu. Nema kompromisa. Ha, Nemanja, šta kažeš? Evo, on je divan momak, domaćin, porodičan čovjek, ja i on smo u braku. Da. Tako da, ali želimo svima da ostanu u braku. Ej, ali... I ovi koji nisu da se vrate. Jeste. I vidi, i nekako ste, da kažemo, odoleli ste tim silnim obožavateljkama. Pa Nemanja, čekaj, Nemanja kad se takmičio, ja se sjećam onog ludila čoveče, pa vas su pokušali da rastrgnu tamo na sceni. Policija nas razvadila. Da. Bukvalno, da. Opstali ste nekako. Ali to su lepi trenuci, to je nešto što ćemo pamtimo do kraja života. Jeste. Imali smo sreću opet. Sreća je najvažniji faktor u životu. I kod fudbalera, i kod onog tamo što ide na mesec, i kod nas pevača. Da budeš na pravom mestu, da pogodiš pesmu, da pesma pronađe tebe. I onda je to. Posle to sve ide polako. Jeste. I da želiš. Da želiš, da veruješ. Tačno. Ej, Nemanja, šta kažeš ti na ovo 20 godina oni traju, čoveče? Znači, ovo je... Tanja Savić je najavila arenu sledeće godine. Ne znam da li ste to čuli. Neka je sa srećem, ja želim 100 arena. 100 arena je želim. Zaslužuje, jel da? Ode devojka peva, ubija na mestu, boja glasa, milion dolara. Ubiva na mestu. Kao njegova. Ubiva na mestu. Ovaj, pesama, brdo, sjanje. Sjanje. Šta mislite sad o ovim silnim arenama? Evo, Prijovićka je... Fenomenalno. Da, napravila ludilo, da kažem. Devojka pre peva doktor. Ja sam to rekao i kad sam prvi put. Aha. Recept za uspeh. Prvo ne možda napuniš ti arenu ako imaš jedan hit. Znači, devojka ima hitove sa svakog albuma par pesama. Ona izgleda predivno. Predivno peva. Ja nju znam kad je bila dete. Predivno se ponaš. Da. Nema ovaj one... Znači, devojka, pa kako da ne napuni arenu? I meni stvarno puno srce kao da... I čekaj, sad se to kosi. I to se na neki način kosi i Nemanja s onim... Samo da izviniš da me prekidaš. Da. Izviniš da me prekidaš? Meni je drago, zato što je to dokaz da ipak muzika traje i da će da traje i te pesme koje su dobre, da će da traju uprkos omalovažavanjima itd. Pazi, ona je sklopila svoje trilere, svoj način pevanja, ona je narodnjak. Ona peva, možda peva sve. Sa tim novim trendom, znači to je, saradnici su vidjeli gde treba da se puca. Tačno. Upalilo svaka pesma hit. Ćao, zdravo, doviđenja. A čekaj, sad se to kosi sa onim... Kaži. To se sad kosi malo sa onim kako govore, kao jao, treba ludilo, treba da letite na sceni, treba da se obrćete, okrećete, izvrćete. Ja ništa neću reći, Aleksandar Prijević je dokazao da ne mora. Da ne mora, bravo. Ne moraju rogove, da nemamo rogove, da imamo da se oblačimo. Da goli. Goli, da, da boga. Ja čekaj, sad kada će kolenice gole da se pojave. Dobro, mislim, znate šta, želimo svima sreću. I da smo živi i zdravi u ovom bolestnom vremenu. U ovo vreme nije dobro, ali mi se trudimo da bude dobro. Bravo. I reci mi, molim te jednu stvar, bilo je čak i komentara da je dosta toga ta cela priča oko Prijovićke zapravo nekako doprinjela tome da ona sad puni, ne znam, pet arena u Hrvatskoj i tako dalje. Pa sama i Lepa Brena, da joj je mnogo, cela ta priča oko i Lepe Brene, znači nje, pomogla joj je da dospe do ovde. Ja sigurno da ima nešto. Da sve to ima? Ja verujem da ima, ali to nešto nije presudno. Ne znam, presudno ili ne znam u kojoj količini. Pa kad zamislite da ona, da ne izgleda kako izgleda, da ne peva kako ne peva, može 100 Brena da ti, džabe. Džaba ti. Tačno. Brena i Boba i ostalo. Ali, znači, tako je, na pravom mestu, u pravo vreme sa pravim... Mi pametni. Jeste. I samo da znam za ovo, ljudi, ej, ove nedelje promocija filma Ace Lukasa, film Pokidan. Kaže, neke sredne. Film Pokidan Ace Lukasa, uskoro i premijera filma Nedelja o Džeju. Kako to komentarišete? Da li smatrate da treba da se snimaju filmovi o tako tim poznatim ličnim pevačima uopšte? Poštilija. Da ti si stariji. Evo, ja sam bio, godinu dana stariji od mene inače, ja sam bio sad da gledam film Rasta. Dobro. Znači, film je fenomenalan. Ono je promocija za album. Čovjek opisao sebe iz detinjstva, imao stvarno nesrećno detinjstvo. I da se razumemo, on je prvi donio tu muziku koju sad svi pevaju i koja se traži, koju slušaju naša deca, klinici, tineđeri i tako dalje. Fenomenalna priča. On je napravio film, čovjek izvadio lovu, snimio film o svojoj biografiji i to se dopalo ljudima. Meni se iskreno dopalo, majke mi. Ja volim tu muziku, iako je ne pevam, ali volim. I on je čovjek ima priču, ima život. Bio u Bosni živeo, pa iz Bosne na Kosovo, pa sa Kosovo u Beograd. Mislim, čovjek ima priču. Mora da imaš alibi da bi napravio film. Ja, neku težinu, da. Tako je, neku težinu. Da. Svaka čast. E, imam ja jedno pitanje. Pa ne, ozbiljno. Gledao sam film. Ja imam jedno pitanje. Najavljivalo se da ćete nastupiti u areni koncert za 20 godina. Evo, ja to prepuštam sad. Mislim, šalim se. Čuo sam, ali to niko. To treba da se najavi neko ko je
bio naš čelnik i neko ko je nas vodio. A to rekla kazala po nekim, ovim, kako se zovu ti portali, ništa to ozbiljno nije bilo. A mi bi svi volili da obeležimo. Ne samo Arenu, nego kao što smo nekada. Od Amerike do Australije. Celu Skandinaviju, Europu, Balkan. Bravo. I samo da spitam, Mile Kitić je nekako počeo da primenjuje taktiku desingerice. Skida patike, cipele, vrti tamo po bini, gađa ove. Mile se podmladio. Slušaj, dobro ti se zove. Lepo ti, ali to ste na bosu nogu nosili? Da. Da. Hvala, hvala. To je to. Hvala. Bez komentara, znaš. Prijetno.